Dobro jutro i dobro mi došao. Dobro jutro, bolje vas našao. Marko. Hvala što ste me pozvali i ugostili. Uvek. I da smo se našli ponovno. Ti znaš da si ti veliki prijatelj ove kuće, ali evo, ovoga puta sam te pozvala iz razloga, pre nekoliko dana bila je premijera filma Oluja, koji je zaista onako zaintrigirao ne samo našu javnost, nego javnost u regionu. E sada tu postoje razni komentari, pogotovo komentari iz Hrvatske, koliko je Srbima trebalo 27 godina da osmisle scenario za ovaj film. Kažu da Srbi nisu bežali iz Knjina, da njih niko nije terao, da su oni samovoljno odlazili. Opet, komentari na društvenim mrežama su bili, Srbe na traktore. E sada, ono što hoću da nam objasniš, neki kažu ne samo za Oluju, nego za mnogo velike logore. Kažu, tu se ništa nije dešavalo, to nije genocid, to je pogrom. Pa sad bih željela, evo, našim gledaocima za sam početak da objasniš onako sa pravne strane šta to znači genocid. Ja ću da objasnim šta to znači genocid, ali me zanima ko to priča, to da nije ništa bilo, da su sami otišli. Na društvenim mrežama. A ko na društvenim mrežama? Ovi botovi kompjuterski. Naši... Hrvatski botovi. Susedi. Aha, pa da, to neću ni da komentariš. Znate, na društvenim mrežama imate ljudi koji su samo jaki kad su na društvenim mrežama, koji se kriju iza lažnih imena, pseudonima, ljudi koji verovatno, čast izuzecima, imaju površno znanje ili neznanje, neki su i plaćeni, tako da to što piše na društvenim mrežama gde neko nema ime i prezime, gde su fiktivna imena i prezimena, gde neko ne sme to da vam ponovo kaže tamo gde treba da vam kaže, onda to ne treba ni komentarisati. Naravno da je u Hrvatskoj bila katastrofa. Državni establishment je izdao Srbe u Hrvatskoj. Napravljena je jedna, po mom mišljenju, nedozvoljena trgovina. E sad, nešto što mi ne znamo je pitanje kakve bi posledice bile da Srbi na to nisu pristali. Oni su ostavljeni tamo na milost i nemilost i naravno da su ljudi morali da se sklone da ne bi bili ubijeni. To što se tamo desilo može da ima elemente... 2000 ljudi je ubijeno, proterano je 250.000 Srba. Da li je to genocid? Da bi vam odgovorio na to pitanje, moramo da sagledamo mnogo činjenica i mnogo okolnosti. Ono što se sigurno tu ima jeste da je to ratni zločin i da se radi o zločinima protiv čovečnosti i takozvanom etničkom čišćenju. Ali da li je genocid, moramo da budemo oprezni s tom kvalifikacijom, jer nas su i za Srebrenicu optuživali da smo izvršili genocid. Međutim, kod pojma genocid je problematično to što se mnogo lako koristi, što se koristi od strane nestručnih ljudi, ljudi koji o tome ne znaju ništa, i onda olako sebi dozvoljavaju da kažu izvršen je genocid ili nije izvršen genocid. Naročito to vidim, govorim sad o međunarodnom smislu, da se ne pronađu ove naše domaći političari uvređenim. Ali šta dva predsjednika nekih država znaju o pojmu genocid? Šta znaju? Pa ne znaju ništa. Ljudi političari. Šta si po zanimanju? Šta ti je osnovno obrazovanje? Šta ti je osnovna ekspertiza? Šta ti je profesija? Šta ti je zanimanje? A ko treba da zna šta je pojam genocid? Šta je genocid? Treba da znaju advokati, treba da znaju tužioci i treba da znaju sudije. I niko više. I profesori univerziteta. Eto, to su jedino relevantni ljudi. Svi drugi koji pričaju... I ko na kraju dolazi do zaključka i ko na kraju kaže kada su ovako neke situacije... Samo sud, odlično pitanje, samo sud na osnovu zakonito sprovedenog krivičnog postupka, a kada govorimo o krivičnom delu genocid, nemojte da zaboravite, narod to mora da zna, spada u jednu od najtežih krivičnih dela, ako ne i najteže krivično delo koje postoji. To se zove i još dodatno međunarodno krivično delo i to spada u međunarodno krivično delo u užem smislu, gde su pored genocida ratni zločini, zločini protiv čovečnosti i agresija. I to je sve pitanje za sebe, sve ovo što sam sad nabrojao. Kada govorimo o genocidu, i sad ću da odgovorim na pitanje, nadležan, onaj ko je nadležan da odluči šta je to genocid, jesu sudovi koji mogu biti međunarodnog karaktera, bilo da su stalni, kao što je stalni Međunarodni krivični sud u Hagu, a mogu biti i ad hoc karaktera, kao što je primjer bio ad hoc tribunal za bivšu Jugoslaviju, samo što bi se sad mogao osnovati ad hoc tribunal za Ukrajinu ili i tako dalje. I da odgovorim na pitanje, bravo, i da odgovorim na pitanje, Također, za genocid može biti kompetentan sud države na čijoj teritoriji je genocid počinjen. Znači, ne može da bude kompetentan Haški tribunal da se pita... Ne, za bivšu Jugoslaviju ne može, zato što je njegova stvarna, takozvana stvarna i teritorijalna nadležnost i vremenska nadležnost ograničena samo na bivšu Jugoslaviju teritorijalno i samo za godinu od 1991. kad je počeli ratni sukobi do 1995. odnosno za Kosovo do 1999. godine. Nakon toga kada su se ti ratni sukobi završili, više oni nemaju nadležnost za nešto što se dešava posle toga, nego se osniva specijalni sud, ad hoc, može da bude, na primjer, za Ukrajinu, što ne verujem da će se desiti. Da bi se osnovao ad hoc tribunal za Ukrajinu, vi morate tamo da imate neke okrivljene, ali tako? A da će baš Rusija da dozvoli, jedna imperija, pa ja mogu da kažem da su imperija, ne samo više, nisu regionalna sila, oni to ne bi nikad dozvolili. Ajde da sad kažemo, dakle, rekli smo da zaokružimo priču, da narodu bude jasno, nadležan je ili Međunarodni sud stalnog ili privremenog karaktera, pritom da bi se sudilo nekoj državi, ona mora da pristane na njegovu nadležnost, da potpiše međunarodni sporazum, i drugi koji je nadležan jesu nacionalni sudovi država na čijoj teritoriji je genocid počinjen. Genocid je definisan, da pričamo to, da objasnimo svim površnim analitičarima koji nemaju zanimanja, a pričaju šta je to genocid. Genocid je definisan rezolucijom, odnosno konvencijom o sprečavanju i kažnjavanju zločina genocida iz 1948. godine. Definisan je kao radnja koja za cilj ima, to su šaroliki broj radnji, možemo i da kažemo posle koje su, za cilj ima potpuno ili delimično uništenje grupe ljudi, a ta grupa se formira prema slovu konvencije po etničkom, verskom, rasnom ili nacionalnom principu. Izvolite. Ko može da bude odgovoran? Odlično pitanje, bravo. Da li pojedinac? Fantastično pitanje. Više pojedinaca, kako sud odredi ko je kriv? Bravo. Na početku razvoja međunarodnog krivičnog prava uopšte nije bila poznata takozvana individualna krivična odgovornost. Govorilo se samo o odgovornosti organizacija, odnosno država i drugih međunarodnopravnih subjekata. Međutim, uvodi se princip individualne krivične odgovornosti, a individualna krivična odgovornost znači da vi konkretnog pravnog subjekta, evo mi je vaša maca, ponovo se pojavila, a rekli su da je nestala. Dakle, kad je reč o individualnoj subjektivnoj odgovornosti, radi se o tome da za genocid može biti odgovoran bilo neposredni izvršioci, bilo da su samostalno ili u grupi, najčešće bi se radilo da su u grupi, bilo neposredni nalogodavci. Dakle, nalogodavci izvršenja tog dela odgovaraju identično kao i ljudi koji su ga neposredno izvršili. Kada je tačnije pojam, sam pojam genocida uveden u naše pravo? Da li se pre možda Oluje pričalo o genocidu? Kada je o tome počelo da se priča? Ti se spomenuo i razne analitičare. Koji je to period? Da li je to period od 90-ih godina? Da li se pre 90-ih godina pričalo? Naravno da jeste i mora da se priča. Ako pričamo o ovoj teritoriji, moramo da pričamo o Jasenovcu. I tu ne smemo nikad da zaboravimo to, i to je jedna velika nesreća našeg naroda. Vidim da neko pokušava da to relativizuje kao da se tamo ništa nije desilo, a pitao bi ja njih da su oni bili u tom Jasenovcu. Ja bi tad pričali da se ništa nije desilo. Ubijate ljude i onda se ništa nije desilo. Ajde ovako, u srpsko pravo je uveden zločin, odnosno pojam genocida 1951. godine i trenutno se nalazi implementirana međunarodna rezolucija, odnosno konvencija, tačnije, da, konvencija koja je implementirana u srpsko zakonodavstvo 1951. godine, zato što ste vi morali da prođete jedan ratifikacioni put od donošenja do implementacije u naše zakonodavstvo, i ona se nalazi trenutno u artiklu 370 koji definiše pojam genocida o kome sam sada pričao, a to je da postoji namera potpunog ili delimičnog uništenja nacionalne, rasne, etničke ili verske grupe kao takve, samo zato što su pripadnici te grupe. A mogu vam reći da danas, interesantno je da početkom 21. veka tu konvenciju je potpisalo oko 120 zemalja. Govorimo o genocidu. A danas je to potpisalo oko 150 zemalja. A nije potpisalo Centralna Afrika. Pazite, zemlje Centralne Afrike nisu pristupile. Neke zemlje. Nije pristupio Japan. Nije pristupila Indonezija i nisu pristupile još neke države... Da li trebalo da se plašimo Japana? Ne mi kao Srbija, nego na globalnom nivou. To je dobro pitanje. Postoje odlično pitanje. Postoje indicije, ja to nisam proverio u medijima međunarodnim koje ja pratim, da je Japan počeo da se naoružava. Ne želim da širim paniku. Ali Japan je jedna neviđeno organizovana država sa neviđeno jakim mentalitetom. To je drevna civilizacija. Oni postoje kao i drevna Kina. I to je sada jedna, moramo da kažemo, moderna država. Nakon ove nesreće što im se desila u Drugom svetskom ratu, pritom oni uopšte nisu naivni kad su u pitanju ratni zločini. Japanci su vrlo nezgodan protivnik. E sad, nakon Drugog svjetskog rata oni su krenuli na neviđeni industrijski i tehnološki razvoj potpomognuti Amerikom. To je njihov glavni saveznik. Kada smo kod rata i kada smo kod pojma genocida, evo sada spomenuo si Ukrajinu, da li će se pričati o genocidu i na koji način, ukoliko, eto, svi se nadamo da će se uskoro ovaj rat završiti između Rusije i Ukrajine, ali zaista ostavlja velike posljedice na globalnom nivou, da li će se upravo o ovom pojmu razgovarati? O pojmu genocida? Da. U Ukrajini već razgovaraju, ali to pričaju političari. Problem je što se u moderno vreme pojmom genocid manipuliše. Manipuliše se i vrši se takozvana ratna propaganda. A da li je postojao genocid ili nije, možemo na ozbiljan način da pričamo samo pred sudom. Samo kada vršimo ocenu zakonito prikupljenih dokaza. Obeležja. To je opet odlično pitanje. To je duže pitanje, ne znam da li ću stići dovesti da vam objasnim. Obeležja genocida su objektivna i subjektivna. U objektivna obeležja krivičnog dela genocid, dakle, spada prvo onaj opšti pojam međunarodnog krivičnog prava, to je da imate radnju, posledicu, uzročnu vezu između radnje i posledice, protivpravnost i krivicu. Taj element krivica je subjektivno obeležio, ovo sve je objektivno i za genocid se traži postojanje... A što znači subjektivno? Subjektivno znači ono što pripada ličnosti, znači nešto što je vezano za čoveka, to je vinost, to je krivica. To znači da sam imao nameru ili umišljaj. Ovdje je potrebna direktna namera, dakle, najviši nivo voljnog intenziteta u cilju izvršenja određenog dela. Što znači? Samo direktni umišljaj, ako se dokaže, može se raditi o genocidu. Eventualni umišljaj, već isključujete postojanje genocida. Zašto? Ako je neki pojedinac ili grupa znali da će svojim radnjama možda dovesti do genocida, pa na to pristanu, vi već tad nemate direktno... Kako znači možda dovesti? Nisam završio. Vi već tad, da zvate poentu, vi već tad nemate direktan umišljaj. I onda nemate izvršenja tog krivičnog dela. E sad kažete. A kako znači možda? Kako tu može uopšte da postoji reč možda? Ne razumijem pitanje. Pa možda dovesti do genocida. Vi preduzimate neke radnje. Evo, primjer za... Treći oblik, ima 5 oblika izvršenja genocida. Treći oblik je stavljanje ljudi u okolnosti koje vodi do njihovog uništenja. To je izgladnjivanje, to je nepružanje lekarske pomoći i to je stavljanje na prisilni rad. Vi možete ljude da stavite... To se dešavalo u logorima. Naravno. I dešavaće se dok je sveta i veka. Znači, treba biti realan. Dakle, vi ako stavite neke ljude u rudnik, neobučene, samo zato što su pripadali nekoj etničkoj grupi. I sad vi onda kažete, ali čekaj, šta ako tu dođe do uništenja tih ljudi, do te grupe, a ti kažeš, hoću da ih pošaljem da bi umrli, to je genocid, a ako kaže, objašnjavam šta znači možda, pa ja bi da ih pošaljem da radi zato što nam treba ruda, ali znaš šta, oni mogu da umru, pa dobro, ako umru, umrli su. E, to je ta razlika. Znači nisu kada želim da umru i kada mogu da umru. Kažeš grupa ljudi. Da li je pojam genocid da bi se pred sudom rekli došlo je do genocida? Da li tu spominješ konstantno grupa ljudi? Dobro. Pa objasnit ću i zašto. Da li mora da bude grupa ljudi, da li može da bude jedan čovek, dva čoveka da bi bio genocid ili ne? Ili isključivo mora da bude jedan narod ili... Svaka čast za pitanje. Evo ovako. Dakle, pošto su pravnici precizni ljudi, kao sajđije, kao ljudi koji se bave satovima, na primjer. Pošto se koristi jezičko tumačenje, ću vam sad reći, ima 8 vrsta tumačenja, svake norme. I to ljudi što se pozivaju, oni kao znaju šta je pravo i pravilo, a ne znaju da postoji 8 tumačenja, barem 8. Šta je sistematsko, šta je teleološko tumačenje, šta je autentično tumačenje. Ovdje jezičkim tumačenjem dolazimo do zaključka da je potrebna množina, to znači 2 i više ljudi. A grupu čini 3 i više ljudi. Ali faktički, Aleksandra, draga moja, da bi neko izvršio genocid, da bi vršio uništenje totalne ili delimične grupe, ili delimično uništenje grupe, tu mora da bude faktički više ljudi. To fizički jedna osoba ne bi mogla da sprovede, je li tako? Marko, objasnili smo šta je pojam genocida, ali i šta znači ta grupa ljudi, ali spomenulo si u jednom momentu i etničko čišćenje. Pa sad ono što me zanima, koja je razlika između genocida i etničkog čišćenja? Etničko čišćenje predstavlja jednu od vrsta zločina protiv čovečnosti, odnosno ratnih zločina. Ideja etničkog čišćenja nije potpuno ili delimično uništenje grupe kao takve, već je ideja promjena etničke strukture i etničke slike određenog područja, odnosno to je kao jedna vrsta deportacije, odnosno premeštanje stanovništva ili teranje stanovništva sa jedne teritorije na drugu. I to je suštinska razlika između genocida i etničkog čišćenja, jer kod genocida, opet napominjem, postojanje direktnog umišljaja, što bi anglosaksonci rekli umišljaj first degree murder, odnosno umišljaj prvog stepena, to se kod nas zove direktni umišljaj, koji je neophodan da bi mogli da pričamo uopšte o genocidu. I zato genocid je najgnusnije, najodvratnije, najteže krivično delo koje može da postoji. I sad ću da vam ispričam kako se vrši. Ali je sa aspekta pravne struke i nauke i advokatske profesije nije ni toliko teško braniti, jer ima toliko puno obeležija koje sam rekao, moraju da se ispune da bi mi pričali o tom krivičnom delu, da je posao advokata da samo jedno od tih obeležija isključi. Vi nemate, onda cela optužnica pada i nema genocida. Nastavit ćemo, Marko, priču na ovu temu. Imamo Viber uključenje, sa nama je ovoga jutra Lazarova majka, Sanja Živanović. Sanja, dobro jutro. Dobro jutro. Da li se čujemo, Sanja? Da li se čujemo? E, sada se čujemo. Dobro. Sanja, evo, mi već nekoliko dana apelujemo da se pomogne Lazaru na taj način što će se poslati poruka na 3030 i ukucati broj 1418. Ali evo, ja bih voljela da našim gledalcima koji možda nisu upućeni da nam kažete kako je Lazar u ovom trenutku. Lazar ima samo 14 godina i on je, nažalost, morao malo ranije da sazrije od svojih vršnjaka. Jeste, znači ja sam Lazarova mama, Lazar je jedan izuzetno hrabar dečak koji se sa 14 godina susreo sa strašnom dijagnozom tumora na mozgu. Znači on se sada bori da ozdravi, znači on je 15. jula 2022. godine operisan na neurohirurškoj klinici u Beogradu. Znači, posle toga je prošao taj redovni protokol terapije, znači zračne i hemioterapije, i trenutno je u ciklusima hemioterapije. Nažalost, takva je vrsta tumora izuzetno redak i mi kao porodica, znači, prinuđeni smo da da lečenje nastavimo u inostranstvu, zato što su sve mogućnosti lečenja u našoj zemlji iscrpljene i zbog toga smo bili prinuđeni da se učlanimo u Fondaciju Budi Human i da na taj način apelujemo na sve dobre ljude da nam pomognu kako bi prikupili novčana sredstva i obezbedili Lazaru lečenje u inostranstvu. Znači, sadržaj poruke 14.18 na 30.30. Ono što moram da napomenem, nažalost u ovakvoj borbi vreme je ključno i mi bi jako brzo, mislim za jedno 10-ak dana već morali da budemo na jednoj klinici u inostranstvu. Koliko novca se do sada prikupili, koliko novca je neophodno i koliko terapija je u ovom trenutku u inostranstvu Lazaru potrebno? Mislim, nama su četiri klinike ponudile plan lečenja za Lazara. Lečenje je jako kompleksno i mi moramo da kombinujemo više vrsta lečenja. Znači, za početak to bi bila intervencija na jednoj klinici sa apliciranjem potpuno personalizovane terapije, a na drugoj klinici u Nemačkoj personalizovanih vakcina i kao promjena same hemioterapije i jedna vrsta imunoterapije na četvrtoj klinici. Znači, potrebno je 95 miliona dinara, znači to je otprilike neka suma, a do sada je prikupljeno 3% te sume. Za 10 dana da bude na klinici u inostranstvu, ukoliko sam dobro razumela. Jeste. Mi bi trebali za 10 dana da budemo na klinici u Turskoj i da započnemo lečenje. Mi ćemo se potruditi da na svakodnevnom nivou apelujemo na sve ljude dobre volje da uplate koliko god mogu dinarski račun, devizni račun ili da pošalju SMS poruku na 30 30 14 18 za Lazara. Hvala vam puno što ste se uključili. Pozdravite puno Lazara i nadamo se da će ovi naši apeli uroditi plodom i da će Lazar za 10 dana da ode po svoju terapiju. Hvala vam. Evo, Marko, ja ću u ovom trenutku, pošto i ti imaš telefon kod sebe, ja ću u ovom trenutku da uzmem... A to ću ja da uradim, samo ja ću posle emisije, jer mi je ovde komplikovano, da pošaljemo podršku za našeg Lazara, da mu bude bolje i da pobedi, i ja ću da pošaljem poruku odmah posle emisije. 14. Mogu da kažem nešto? 18. Vezano za ovo, evo. Ne razmišljamo nikad o tome da je neko bolestan, da su ljudi prolaze kroz stvarno teške situacije i to je stvarno tužno i moramo pomagati jedni drugima. A da li znate da 700 miliona ljudi u svetu nema večeru? Trenutno, sinoć, 700 miliona ljudi. Ne samo večeru, nego verovatno i doručak i ručak. Ne, govorim sad o obroku tom. Nije imao večeru. A i istok i zapad su slavili i katolički i pravoslavni Božić. Imali su sve na trpezi. A neko nije imao da jede. Jeste, a koliko miliona tona hrane se baca, kada bi o tome tek pričali. Pa možemo da pričamo o surovosti prirode, da velika zver pojede malu, tako i među ljudima. Evo, još jednom, za malog Lazara 30-30, pošaljite 14-18, svi se nadamo da ćemo uspeti da prikupimo za 10 dana novac koji mu je neophodan. I želimo njemu i porodici da pobede. Hoće sigurno. Evo, svi negde verujemo u to neko dobro, pa eto, nadamo se. Nažalost, smo došli u situaciju da deci moramo da pomažemo preko SMS poruka, ali eto, nadamo se da ćemo uspeti ako ništa drugo. Videli ste, domaći, ja ne vidim da je njih domaći zdravstveni sistem ovde napustio, nego jednostavno mi ne može više mogućnosti naše medicinskog sistema i zaštite ne mogu da mu pomogu. I to je zakonom definisano kada država finansira odlazak u inostranstvo. Jeste. Ajde mi da se vratimo na našu temu, pa ćemo pred kraj ponovo reći broj telefona. Dakle, razgovarali smo o razlici između genocida i etničkog čišćenja, ali da li genocid, mi sad sve vreme pričamo o ratu, da li genocid može da se izvrši i da li može neko da se osudi za genocid kada je stanje mira? Može, zato što nije obeležje genocida da mora da postoji rat. nego da postoji namera potpunog ili delimičnog uništenja grupe. Ratni zločini mogu da se izvrše samo za vreme trajanja ratnih dejstava, odnosno ratnog stanja, dok genocid teoretski može da se izvrši za vreme mira, ali, opet kažem, praksa, najčešće je to kada izbije neki rat. I imamo puno primjera kroz istoriju. Koji su to primjeri? Ajde sada da se vratimo. Pričali smo o Oluji, pričali smo o Jasenovcu. Imali ste nešto što može imati elemente genocida je šta se desilo sa aboridžinima u Australiji. 95% aboridžina je nestalo sa lica zemlje. Eto. Imali ste Ruandu, imali ste dva plemena Tuce i Hute, gde je 900.000 ljudi ubijeno. 900.000 ljudi, samo zato što su pripadnici plemena, gde se postoje operativni podaci i opet volim da se ogradim kao advokat, dostupni u medijima, dostupni u knjigama, dostupni u internetu, ne znamo da li je to tačno, da je Francuska direktno podržavala pleme koje je uništavalo ovo drugo pleme u Ruandi. Imamo primer Nemačke u Namibiji, koja je tada primećujemo početke koncentracionih logora. Dakle, oni nisu nastajali u Drugom svetskom ratu, nego primjer logora imate i kroz istoriju. A Nemci su, postoje tekstovi, zvanični se izvinili Namibiji za sve što su radili na njihovoj teritoriji, za zločine koje su tamo činili. Imate jednu Belgiju koja je bila u jednom trenutku kolonijalna sila nad ovom zemljom koja je glavna za dijamante nad Kongom, gde je Leopold II vršio, odnosno država kao kolonijalna sila, sakaćenja, frapantna sakaćenja ljudi gde su im odsecali ruke ako nisu ispunjavali norme vezano za te radove na latifundijama, a tamo su oni iscrpljivali kakao, dijamante, slonovu kost i takve sirovine. Pa kako su se kolonijalne sile obogatile? Zašto su bogati? Pa zato što su krali sirovine sa svojih područja koja su kolonizovali. Ono što želim na ovom mestu da kažem je koji su to 5 oblika kako može da se izvrši krivično delo genocida, da shvatite kolika je to... Dobro, ja bih voljela samo još, evo, spomenuo ste ovo i da ne zaboravimo Jevreje. Apsolutno. Da, bravo. Da. Wehrmacht, Drugi svjetski rat, logori kao što su Auschwitz, Dachau, Jasenovac i tako dalje, gde su sistematski ubijani ljudi samo zato što pripadaju jednoj grupi. Imate Sovjete. Nemci, kada su krenuli u operaciju Barbarosa, ubijeno je preko 20 miliona Sovjeta, civilnog stanovništva, na potestu, što bi advokati rekli potest, katastarski izraz, na potestu granica Poljska, cela teritorija Poljske do Moskve, kad su pokušali da izvrši invaziju na Moskvu i naravno nisu uspeli, kao i Napoleon što nije uspeo. Kako se genocid vrši? Objektivno obeležje, odnosno radnja izvršenja, ubistvo članova grupe, mučenje, odnosno nanošenje teških telesnih povreda članova grupe, stavljanje grupe u uslove koji vodi njenom potpunom ili delimičnom istrebljenju. To su razne okolnosti. Evo, davao sam primjer, prinudni rad, izgladnjivanje, nepružanje lekarske pomoći, zabrana rađanja unutar grupe. Da li neko mora da podnese tužbu? Prinudno preseljavanje grupe, dece iz jedne grupe u drugu. Primjer vam je to, na primjer, Janičari, gde vi dete koje pripada jednoj etnosu nosite u drugi i učite ga da mrzi taj etnos koji je pripada. Da li vidimo težinu svega ovoga što sam ja sad rekao? Koliko je to grozno i koliko je to katastrofa i koliko generalno ljudi kojima je dobro, ne rekao primjer ovog našeg dragog borca Lazara. Ali tada nisu postojali sudovi, Marko, u to vreme u koje smo se mi sada vratili. U koje? Pa kada su bili i Janjičari. I zato sam te pitala da li neko mora da podnese tužbu da bi to zakonski bio genocid i da bi se pričalo o tome ili ne? Naravno, treba podići optužni akt i to radi tužilaštvo. bilo internacionalno tužilaštvo, odnosno tužilaštvo koje postupa pred Međunarodnim krivičnim sudom, bilo i nacionalno tužilaštvo koje, rekao sam, može da pokrene pred nacionalnim sudom. Naravno, mora da postoji optužni akt, jer bez toga nemate slučaj, nemate predmet, ali kada to možemo da pravimo more emisija, nije tačno da nije postojao sud u vreme Turaka i Janičara. Sećate se one čuvene izreke kadija ti sudi, kadija te tuži. Postojao je sud uvek, sud je postojao i pre nove ere, samo su ti postupci bili primitivni. Ta pravila su bila jednostavna, ta pravila su bila nepoštena, pa vi ste imali Džingis Kana, čuvenog osvajača koji iza sebe nije ostavljao ništa živo, koji je isto bio sudija. Imate posle svakog velikog rata sud, gde je obično pobednik sudi onom koji je izgubio i onda opet dolazimo do nepravde života i opet dolazimo do Lazara i opet dolazimo do toga da su ljudi gladni, da pate, da su sada... Da, a znate ko je jači? Onaj ko je pametniji. Ne onaj koji... Um caruje, snaga klade valja. Pa vi znate da trenutno na teritoriji Ukrajine ratuju Ukrajinci i Rusi. To je jedan narod. To je kao da ratuju, ne daj Bože, ja sam prvi, što kažu, mešovitog braka, da ratuju Srbi i Crnogorci. Pa to nije normalno. Vi svesni šta je Zapad uspeo da uradi? Znači, gine slovenska krv sada. U ovom momentu. Meni je Ukrajinaca strašno žao. Rusa mi je strašno žao. Žao mi je naroda, žao mi je vojnika. Da li znate da su sad neki vojnici trenutno zarobljeni? Kako je tim ljudima? Zamislite, Ukrajinac zarobi Rusa i obrnuto. I o tome niko ne razmišlja. Svima je ugodno, svima je udobno, a ja, delovat će patetično, ali ja nisam patetičan čovjek. Ja i dan i noć pratim šta se dešava na svim svetskim žarištima godinama unazad. Kada možemo da očekujemo kraj svetskih žarišta? Ja očekujem... Drugo upaliti. Drugu ofanzivu. To svi očekujemo. I tek posle te druge ofanzive možemo možda da pričamo o nekom međunarodnom sporazumu, a moje mišljenje... Čiju ofanzivu? Rusa. A moje mišljenje, imate dva scenarija. Ili ih stvarno zanima cela Ukrajina, a sve više se priča da će ta Galicija da se prepusti na upravu Poljskoj, ili da će... Pazite, to je sve živ proces. Nije sve što isplanirate, ne dogodi se. To i Amerikancima se ne dogodi. Oni imaju puno planova. Neki uspeju, neki ne uspeju, neki delimično uspeju. Jedna od ideja Rusa može biti da će da sve istočno od Dnjepra da se vrati, odnosno da se stavi pod rusku kontrolu. Dakle, govorimo o gradu Dnjepro-Petrovsk, pa gore idete na Harkiv i dole od Odese, dakle, cela Crnomorska obala, pa tamo se spaja sa Rusijom. To je jedan scenarij, drugi scenarij je da uopšte Ukrajina kao država više ne postoji. Da li je to moguće? Moguće. Često kada pričamo o Ukrajini nemamo pojam u stvari. Sigurno nije blizu kraja. Mi barem ovdje iz Srbije kolika je to država i kolika je to zemlja. Ne samo kolika je to država, bravo Aleksandra, kolika je to zemlja, nego kolika je to vojska. Ukrajinska vojska je jedna od najjačih vojski Evrope. I to je ozbiljan rat. A zamislite da su te dve države bile zajedno. Kakva bi to sila bila? A neko ih je posvađao. Znate onu priču u Indijskom okeanu kad se dve ribice pričaju između sebe? Svađaju se ribice dve na Indijskom okeanu i kaže, ovde je sigurno prošao neki engleski brod. Skoro. Znate da je neka... Engleska je bila vlada... To sad volim da kažem. Znate ko vlada svetom? Ja znam. Ko? Pa neću da ti kažem. Svetom vlada onaj ko vlada morem. More, planeta je 2/3 se sastoji od vode i 1/3 od kopna. Svetom vlada onaj koji kontroliše mora. A nekada su Englezi kontrolisali mora, imali su Hong Kong, to je bila njihova kolonija. A sada mora kontroliše, ko kontroliše more? Ajde da se mi vratimo na pojam genocida. Amerikanci. Ajde mi da se vratimo na pojam genocida. Dakle, evo pričamo sve vreme o ratovima. Pričali smo i o prošlosti. Da li... tužba ili pojam genocida može nekada da zastari? Ne. najteža krivična dela ne podležu zastarevanju. Nikada ne mogu da zastare i može se suditi... Znači, vi možete da optužite nekoga za genocid i za neke stvari koje su bile i pre 50 godina i pre 100 godina. Tako je, dok ne umre. Jer kad umre, pravni subjekt, fizičko lice, ako umre, više ne postoji. A dobro, teško da je neko... To je kao firma kada se obriše pa više ne postoji. Dobro. I kada lice umre, ako je bio u toku postupak, on se obustavlja. To se desilo Slobodanu Miloševiću. A ako pre početka postupka umre, ne može se pokrene postupak protiv nekog koji ne postoji. Ali da, nikad ne zastareva. Marko, ja se nadam da smo mi ovom našom pričom uspeli da razjasnimo i još jednom da pozovamo sve naše ljude koji ovoga vikenda ne znaju kako da ga provedu, pa mogu da odu u bioskop da pogledaju film Oluja. I da se sete Lazara i da pošalju poruku. I da se sete Lazara. Dakle, 14.18 na 30.30 za malog Lazara. Dakle, za 10 dana Lazar mora da primi svoju terapiju. Ajde da se udružimo kao što i uvek u teškim i kriznim situacijama smo pokazali da smo tada najbolji. 30.30 na 14.18. 30.14.18 za malog Lazara. Marko, hvala ti puno što si ovoga jutra bio moj gost. Bilo mi je zadovoljstvo. Također.